Cosmo Kids nije obična igraonica. Ovo je tematski zabavni park na 1500 kvadratnih metara u Galeriji Beograd. To je ono mesto pored Save, to je onaj najveći tržni centar u jugoistočnoj Evropi. I evo ovde u Cosmo Kidsu, by Cosmo Play, kako i piše ovde, nalazimo se u carstvu gde deca uživaju, ali nije ovo samo uživanje za decu, ovo je uživanje i za roditelje. Pogledajte samo ovo, spustila sam se niz tobogan slide, krofnica je bila ispod mene, a onda dolazimo do dela, evo umorila sam se, ovako će biti i vama roditeljima, ali dolazimo do vrlo interesantnog dela, tematskog dela gde vaše deca mogu da proslave svoj rođendan. Evo ga, tematski deo broj 1 gde staje 20 deca, pa onda tematski deo broj 2 gde staje 30 dece i posebna poslastica za roditelje, dopašće vam se ovo VIP deo. Tamo staje nešto veći broj dece i pomešani su sa roditeljima. Dakle, uživanje za sve. Ovde je bitno da roditelji sve vreme provode sa svojim decom i učestvuju u ovom delu gde se deca igraju. A pazite vi ovu zabavu. Dakle, prolazimo, šetamo, evo čak i improvizovan putić gde se deca odmah uključuju u društveni život. Sa desne moje strane nalazi se jedan vulkan, takođe prostor za spuštanje, pa onda na jednoj strani imate prostor gde deca mogu da grade kuću, da već uče šta znači biti odgovoran i posvetiti se radu. Tu su i automobilčići koji naravno mogu da se voze po ovim stazicama, ali šta je interesantno? Evo vidite ovo. Naprimer, prolazimo pored policijske stanice, pa prolazimo pored frizerskog salona, pa ne znam, prolazimo pored tech house-a, ali ono što je jako interesantno je da deca već mogu da razmišljaju šta bi ona to bila kad porastu. Naprimer, evo ovde mogu da razvijaju kognitivne sposobnosti, ali upravo ovaj Cosmo Kids je namenjen deci do 7 godina. Dakle, igraju se, uče, zabavljaju se, slave rođendane. Dakle, roditelji imaju tu privilegiju da sada znaju gde će deca da prave rođendane i pazite ovo. Dakle, rođendanac, onaj koji odluči ovde da slavi rođendan, dobija 10 celodnevnih ulaznica u Cosmo Kids. 10 celodnevnih ulaznica, pa to je već poklon od evo ovog zabavnog parka za vaše najmilije dete, ali u svakom slučaju šta treba da znate? Dakle, mnogo stvari koje ovde možete da radite. Možete da provedete sa vašom decom sat vremena i pritom tada roditelji, što je jako bitno, ne plaćaju dakle ulaz. Deca su jedina koja plaćaju ulaz, ali dakle jednosatna, otvoren prostor karta, onda imate poludnevne karte od ujutru do 10 do 16 časova i celodnevne karte. Svakog dana kada radi Galerija Beograd, na raspolaganju je i ovaj zabavni park za decu. Evo pazite, vatrogasna stanica gde deca već mogu da razmišljaju kako to i šta to znači biti human i kako to znači baviti se društveno odgovornim poslom. Evo i ovde mala Slavija gde deca već uče kako će da se snalaze u saobraćaju. Pa zar nije genijalno? Dakle, rekli smo, tri načina da provodite ovde sa decom vreme. Sat vremena, pola dana ili celodnevna karta. Vi birate način zabave, vi birate kako ćete vašem detetu učiniti detinjstvo. A pazite i sad ovo. Dakle, nije mi dovoljno tek nekoliko minuta sve da vam ispričam, a šta je sigurno je da je ovde svakog dana od 14 do 16 happy hour. To znači na svake dve kupljene karte imat ćete priliku da dobijete još dve karte. E sad, naravno, opet birate. Zabavni park Cosmo Kids vam ostavlja mogućnost da birate mnogo toga. Da li ćete produžiti sate korišćenja ove igraonice, koje je mnogo više od toga, ili ćete možda doći neki naredni dan. Ali pazite ovo, za svu onu decu koja imaju više od 7 godina, preći ćete preko puta. Takođe, Cosmo priča, ali za decu nešto više od 130 cm. I naravno, vidite ovo, treba će vam ove čarapice i treba će vam dobro raspoloženje i treba će vam želje da učestvujete u odrastanju vaše dece. Dođite u Galeriju Beograd, pa lepo, u Cosmo Kids svakog dana od 10 ujutru do 22 časa i verujte mi, ovo je zagarantovana i zabava i edukacija i ne zaboravite da vaša deca ovde mogu da slave rođendan, a sigurno će vam biti zahvalna na onih 10 ulaznica celodnevnih opet u Cosmo
Kicu. Ovaj put Kosmo Kic, a do sljedećeg mjesta do kojeg vas vodim. Ćao!